Matej Periš rasprodavao imovinu pre odlaska u Beograd. Nestalom Spličaninu se baš žurilo. A osvanuo je i video snimak prijatelja koji stavlja veliki upitnik na tok potrage za nestalim Spličaninom. Matej nije upao u Savu. Matej Periš koji je nestao u Beogradu, pred kraj godine i pre dolaska u Srbiju dao je nekoliko oglasa u kojima navodi da prodaje svoje motore. Ono što skreće pažnju u celoj priči je da je napisao da ih prodaje hitno uz napomenu da ih prodaje zbog kupovine novog. Na oglasima se vidi i da je snizio cenu motorima, najverovatnije kako bi ih što pre prodao. Zašto mu se toliko žurilo, nije poznato. Oglasi su se pojavljivali i na njegovom Facebook profilu. Iako njegovi najbliži ne gube nadu, kako vreme prolazi, šanse da je on živ sve su manje, a sve je izglednije da je 30. decembra 2021. godine na Sava promenadi u Beogradu sišao u ledenu reku. Međutim, pojavio se snimak gde Matejevi prijatelji, nezavisno od policije, odlaze ispred kluba gde je momak poslednji put viđen. Tvorci snimka su snimili okolinu, ali i zaštitnu ogradu, koja je pre svega jako visoka. Plus, posle ograde ima jedan delić betona koji Matej, ako je pao preko ograde, nije mogao da izbegne i direktno padne u reku. Tokom celog videa, momak objašnjava kako nije moguće da je mladić upao u hladnu Savu, koja se u trenutku kretala brzinom od 10 km na čas, dok je temperatura vode iznosila oko 4 stepena. Opsežna istraga MUP-a traje već više od 50 dana, a svi se nadaju pozitivnom ishodu i da se momak pronađe živ i zdrav. Kako smo rekli, od nestanka Mateja Periša prošlo je više od 50 dana, a na Instagramu su se pojavili komentari podrške Periševoj porodici. Među jednima je i pesma koja se izdvaja. Beogradska svetla se pale da osvetle put obale kojom si krenuo te noći. Svojom stazom negde si morao doći. Zvezdano nebo pratilo te tada dok si žurio ulicama grada. Sada za tebe navija srce Beograda i zna da negde postojiš, jer slike svog života treba još mnogo godina da bojiš. Još uvek nade ima da si negde među ljudima, da svoju bitku biješ, možda je bilo potrebno od sveta da se sakriješ. Tvoj otac dostojanstveno tugu nosi, o tebi najlepše priča. Tobom se ponosi i čeka trenutak da se voljeni sin vrati, da Beograd vas u Split ljubavi isprati. Tragamo za tobom, svako kako ume, pitanje da li tajnu kriju doline, bedemi ili šume. Od ljudi dolaze vesti razne, a duše ostaju prazne. Da li i ti nas pratiš, znaš li da želja je svima ista, da živ nam se vratiš. Tvoj nestanak ispisuje dane. Svi čekamo da najlepše jutro svane i najlepše vesti da ćeš se sa ocem sresti. Možda je to put koji si morao da ispratiš. Važno je samo da se brzo vratiš. Gradovi danas jako žele da radost tvojim povratkom podele. U njima ljubav čista vlada, do tebe vodi ih vera i nada. Velika je duša koja na tebe čeka, veća od visine, planina i dubina mora i reka. Veličinu o kojoj pišem ne možeš da meriš, zato nam se brzo vrati, Matej Periš. Glase emotivne reči pesme. Nizali su se i brojni drugi komentari, a svi ljudi su bili ujedinjeni u želji da se nestali mladić pronađe. Koliko pun života i razočaravajuće, bezazlene, iskrene dečije radosti u njemu. Želim da verujem u snagu molitve. Dečko potpuno zdrav, normalan, slavi život, leto, sunce, more, pesma, šta ti više treba?
tako da te priče što pokušavaju podvaliti da je iscenirao nestanak, pobegao, skočio sam u Savu su glupost. Verujem da će ga pronaći. Vrati se, plavi dečače, čeka te otac, majka, sestre. Čekamo te i mi, nepoznati ljudi, koje boli bol tvoga oca. Matej, čeka te sunce i more, život je pred tobom. Čekamo taj tvoj lepi osmeh.